Vremenske prilike usporavaju početak ovogodišnje setve ozimih strnih žita. Iako je optimalno vreme za ovaj posao sredina oktobra, setva još uvek nije počela. Kalendarski jeste, treba da počne setva pšenice, odnosno ozimih strnih žita, jer naročito ozimi ječmovi zauzimaju solidne površine kod nas, oni vole raniju setvu, ali to je sad, tako reći, knjiški reći onako, optimalno vreme setve od 5. do 25. oktobra, ali praktično je vrlo teško uraditi predsetvenu pripremu i setvu na ovako suvom zemljištu, naročito što Pirot ima 9 različita tipa zemljišta. Preporuka može da se kaže poljoprivrednicima ako je moguće do kraja oktobra uraditi setvu pšenice i setvu ozimih strnih žita, jer kasnije se sve više i više pogoršavaju uslovi. Veoma je važno uraditi dobro predsetvenu pripremu, kaže Vidanović. Značajan moment u proizvodnji strnih žita uopšte je unos NPK đubriva, odnosno unos đubriva u predsetvenu pripremu. Jer predsetvena priprema je, znači, zahvata ono 90% angažovanja mehanizacije i tako, a 10% je faktički samo ovaj setva, naročito sejalicom ili tako dalje. Setva ko setva je sama mnogo manje posla u odnosu na predsetvenu pripremu. Koliko je moguće negdje redukovana obrada, gde ima teža mogućnost pripremiti tanjiračom i tako dalje. Imamo pojedine poljoprivrednike koje imaju malo teže tanjirač, tako samo na pojedini tipovima zemljišta, ali unos đubriva pre toga treba da se uradi. Ako je urađena analiza zemljišta, na polnim analizama zemljišta, moguće je vidjeti, obično naša zemljišta su slabije obezbeljena ovako pristupačnim fosforom, pa možemo tu da nadoknadimo to jer imamo na tržištu MAP. MAP je formulacija 12-52, znači 12% azota, 52% fosfora. Pod ozimim strnim žitima u okrugu je oko 10.000 hektara, od toga najviše pod pšenicom, a na ovom području gaje se i ječam, ozimi tritikale i raž.